znam, zvuči možda čudno. Ja sam zaista, eto, od malih nogu, prvo volim sport generalno, a fudbal sam posebno, volim ga danas, naravno. I ono što jeste karakteristično, možda sam ja počeo da navijam za Partizan u porodici u kojoj su svi navijali za Zvezdu. To je bio verovatno neki moj bunt, ne znam, ja ne mogu tog trenutka da se setim zbog čega, ali znam da su me zadirkivali stalno i ja sam onda učvrstio svoju ljubav prema crno-beloj boji. Tako je počelo. Pratio vrlo intenzivno, danas također pratim, ali ta posvećenost koja je onda bila u detinjstvu je prosto onako, moram da priznam, sad kad pogledam, malo fascinantno, ali obožavao sam, čak sam i sanjao i mislio da ću možda i ja postati fudbaler Partizana. I u nekoj ranoj mladosti sam čak i počeo nešto malo trenirati fudbal, ali me pravo da vam kažem mrzilo da idem svaku dan na trening. I to je ono što je presudilo, onda je krenuo moj afinitet prema muzici, pa onda prema glumi. To je ostalo, ali ta ljubav, ta želja da saznam, da gledam, da uživam u fudbalu, traje dan danas. E, pa, zaista je bilo mnogo teže i zaista je taj pehar bio mnogo, mnogo vredniji. Eto, neka moja prva svest o tome je kad sam imao 10 godina, odnosno vrlo dobro se sećam finala tada Lige šampiona, odnosno Kupa šampiona u Briselu kad smo igrali sa Realom, kad je Vaske dao 1-0, kad sam skakao crno-beli televizor, haos je bio sve i onda smo primili ta dva gola, ali dobro, ostaje finale, ostaje činjenica da smo zaista imali fantastičan tim, da smo igrali dobro i ostaje činjenica da su te osvojene titule zaista bile mnogo slađe, jer ih je bilo mnogo teže osvojiti. Imali ste i Hajduk i Dinamo i Želju i Sarajevo i Velež, pa ste imali Olimpiju, pa ste imali Vardar, pa ste imali Čelik kad odete u Zenicu, niste sigurni, pa Slobodu iz Tuzle, pa šta ja znam. I svaka utakmica je imala neku svoju draž i mislim da je naše prvenstvo do rastura ove nesretne države spadalo u 3-4, sigurno evropska. To se sad vidi kad se pogledaju neke utakmice. Sve, ali dobro, sad je takva situacija. Svaki ovaj pehar jeste meni drag, ali se mnogo manje nerviram, jer prosto shvatam da smo kao zemlja mali i da moramo da učinimo nešto, da ne možemo da računamo više samo na ime, već moramo da se potrudimo da i organizaciono, a i u shvatanju fudbala pre svega idemo dalje, tako da onda možemo očekivati nešto drugo. Ja se nadam da će ove godine ipak ova Liga Evrope sa pobedom protiv Nemaca ovde biti overeno proleće, tako da ćemo uživati na proleće u tome. Pa svakako izbor od nekih petoro igrača, ali moram da priznam s obzirom na moje godište i sve da je nekako u tom periodu i zbog uspeha i zbog svega i zbog načina igre majstorstva svog Moca Vukotić taj igrač koga bi ja izdvojio. Već sam ja bio malo stariji kad je bio Mance. Mance je zaista imao sve predispozicije da bude onako čovek koji obeležava Partizanovu istoriju, jer je bio igrač koji imao harizmu, imao sve, ali dobro, bilo je tu fantastičnih igrača. Ja se sjećam, recimo, jednog beka Radakovića, koji je bio fantastičan, pa se sjećam, dobro, Blagoje Paunović je zaista bio onako pojam. Bilo bi lepo da imamo jednog takvog danas u timu, bili bi sigurniji. Sjećam se Žileta. Žile je imao opasne slobodne Živković, opasne slobodne udarce Zavišića. Ma mislim, sad kad bih zaista krenuo da ređem, mnogo igrača koji su se meni dopadali, ali realno u kompletu igrač koji zaista ima težinu i sve, koji je obeležavao i derbije i sve, Moca Vukotić. Pa, zaista ako bih morao da dam neku vrstu definicije, šta je Partizan za mene? Zašto ja navijam za Partizan, a ne za neki drugi klub? Mislim da je ona definicija za druge se navija, Partizan se voli. Možda malo jaka, ali ja osjećam, recimo, svoju pripadnost, odnosno privrženost tom klubu upravo nekom iskrenošću. Mislim da se iskrenije ljudi koji su
orijentisani ka crno-belo boji, mislim da iskrenije i cene i posmatraju sport od ovih drugih. Mislim da nama zaista nije, mislim, svi volimo uspehe, ali nije najbitniji uspeh, već pre svega želja da klub koji volimo i cenimo igra dobro, a rezultat, možda mi na to uči istorija, ne znam, rezultat dolazi kao plod dobre i iskrene igre. Mislim da je tu razlika. Mislim da konkurenci, ovi naši konkurenti, njihovi navijači, vole klub zbog forme, zbog onoga što su napravili, pa je sad to moda. Mislim da smo mi pravi partizanovci, uslovno. Iako sam ja vrlo protiv te neke stroge podale, imam velike prijatelje, naravno, zvezdaše, sve i družimo se, ali kad je sportska stvar u pitanju, tu nema dileme. Mislim da je Partizan klub za koji se zaista iskreno navija.